u studiju ćemo da se hranimo zdravo. Malo kasnije ćemo da vas naučimo kako da pripremite jedan zdrav, zapravo namaz, nije napitak ovoga puta, pravu čokoladu, ali domaću čokoladu, da ne šteti ni zubićima ni ničemu. A kada smo već kod zdravlja i zdrave hrane, vrlo često mi spominjemo organsku hranu, a spominjemo i onu drugu krajnost, onu genetski modifikovanu hranu, to je genetski modifikovane organizme, o kojima bi trebalo obavestiti se, zato što je to stvar koja iz generacije u generaciju može od nas da napravi neke čudne mutante, pa da nas više nema jednog dana, kao ovih dinosaurusa. Naopako, da se to ne bi desilo, trebalo bi prvo da se obavestimo o tome šta je genetski modifikovana hrana i da naučimo kako da se od toga zaštitimo. Zapravo, da odaberemo onu hranu koja nije genetski modifikovana, a koje kod nas još uvek ima. I o tome kako da je prepoznamo, pričam sa mojom prvom gošćom, Jovanom Đisalov. Dobar dan, Jovana, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Pre svega da se zahvalim na pozivu. Jako mi je drago što sam danas gost u jednoj od najgledanijih emisija koji se upravo bave ovako zdravim temama, zdravim navikama i načinom života i ishranom. I mislim da je sjajno mesto da pričamo o ovako važnoj temi. E, divno. Sad kad već smo tu, da onda mi objasnimo zašto se toliko spominje ta genetski modifikovana hrana. Zašto je to toliko važno i da li mi uopšte znamo čime se i kako hranimo? Nažalost, ne znamo. Na deklaracijama ne piše sve što treba da znamo. Evo, mislim, sad kada govorim kao potrošač, kao mama dvoje dece, jednostavno, proizvode koje svaki dan kupujem za svoju porodicu, meso, mleko, jaje, ne znam da li su oni dobijeni od životinja koje su hranjene genetski modifikovanom ili genetski nemodifikovanom hranom. Jednostavno, to nigde ne piše. Nina, ti si možda vegetarijanac, ne konzumiraš meso, ali, na primjer, mleko, jaja, koje svaki dan deci svoje dajemo, jednostavno ne znamo. Zašto ne znamo? Zato što jednostavno Evropa, niti kod nas u zemlji, se ne zahteva takvo obeležavanje proizvode, da li su oni, na koji način su hranjene u stvari životinje, da li je to GM hrana ili nije GM hrana, ali ono jednostavno čemu Evropa već dugo radi, a što je sada dostupno kod nas u Srbiji, u našoj zemlji, jeste upravo standard kvaliteta kojim se kontroliše i potvrđuje da je krajnji proizvod potpuno bez GMO-a i dodatno domaćeg porekla. To je upravo Duna soja standard kvaliteta koji je odobren zvanično od strane Ministarstva poljoprivrede. Dobro, a zašto soja? Zašto Dunav soja? Zašto je soja toliko bitna i zašto se o toj GM soji toliko priča? Pa da, soja, jednostavno od soje sve kreće. Soja je glavni sastojak u ishrani životinja, to mnogi ljudi možda ni ne znaju, ali zašto je to važno? Zato što soja, Evropa soje nema. Znači, Evropa uvozi soju iz prekookeanskih zemalja, iz Brazila, Argentine, iz Amerike i to je sve genetski modifikovana soja. A kako ta soja dolazi do nas? Jednostavno, baš kroz te proizvode, kroz meso, mleko, jer mi uvozimo već znatne količine mesa, mleko, oni su zajedno ti proizvodi sa našim proizvodima u prodavnicama, a mi jednostavno to ne znamo jer nisu označeni. E sad možda i za gledalce ovako zanimljivo zašto uopšte su nastali ti genetski modifikovani usevi, zašto je to značeno, ta GM soja. Da, nije to loše od starta. Da, većina tih genetski modifikovanih biljaka je jednostavno nastala da bi bila otporna na jedan ili više herbicida. Zato je upravo nastala genetski modifikovana soja da bi bila otporna na herbicid, totalni herbicid glifosat. To hemijsko sredstvo bukvalno uništava sve biljke, jedino genetski modifikovana soja ostaje. I u glifosatu se dosta priča, pre svega zato što je on potencijalno rizičan za zdravlje ljudi i evo, Svetska zdravstvena organizacija ga je proglasila verovatno kancerogenim prošle godine. Da. I šta sad vaša organizacija po tom pitanju može da učini na osnovu tog nekog međunarodnog iskustva, jer se radi o organizaciji koja se brine za čitavu Evropu i šire? Jeste, da. Pa Dunav soja je pre svega udruženje koje se zalaže da se površine pod genetski nemodifikovanom sojom povećaju, da se ta soja, genetski nemodifikovana, koristi u ishrani životinja i da se na kraju ti proizvodi označe. A kod nas ima takve soje, je li tako? Jeste, naravno, naravno, naravno. Ono što možemo jeste upravo da označimo proizvode i da bukvalno isključivo kontrolom od njive do trpeze, znači gde se kontrolišu svi učesnici u tom proizvodnom lancu, mi možemo biti sigurni da je taj proizvod bez GMO i dodatnog domaćeg porekla iz regiona Dunava. Da, da. I mi imamo sreću što u Srbiji ima. Da, Srbija ima jedno veliko vrednost, jedno veliko bogatstvo. Znači, Srbija je, pre svega, ima dugu tradiciju u proizvodnji soje, ima klimu koja je odgovara, ima 50.000 sjajnih proizvođača, bukvalno, koji svi proizvode genetski nemodifikovano su u Evropi. Kada dođe kod nas Evropljani, oni posto ne mogu da veruju koja su to prostranstva pod sojom, koja je bez GMO-a, a naši potrošači to ne znaju. Tako da, bukvalno, evo, sad imaju tu Dunav soja oznaku kvaliteta hranjenu sojom, kontrolisanog porekla i kvaliteta Dunav soja, koja im garantuje i
i mogu da prepoznaju na taj način proizvode da su bez GMO-a i domaće proizvode. Evo, drago mi jako da mogu i da najavim da će se upravo prvi sertifikovani domaći proizvodi bez GMO-a naći uoči Uskrsa, to će biti Dunav soja jaja. Odlično. Eto, lepo. Imamo lepih vesti kao i uvijek. Hvala Jovana, lepo na gostovanju. A nastavljamo emisiju dalje također jednom lepom pričom.